Unutrašnje čulo nazivi nove izložbe koji je sinoć otvoren u galeriji Čedomir Krstić. Izloženi su radovi dve mlade umetnice, Sare Popović i Pauline Aleksić. Završile su Fakultet umetnosti u Nišu, odsek grafički dizajn. Po završetku master studija shvatile su da u njihovom umetničkom izrazu, a izabrale su oblast fotografije, ima mnogo zajedničkih tačaka. I eto u Pirotu njihove prve samostalne izložbe. Sara je rodom iz Niša, a Pauline iz Zaječara, ali na njihovim fotografijama ima i motiva sa Zavojskog jezera. Pa Sara i ja smo zajedno bili na osnovnim studijama i već tada smo shvatile da se u dosta pogleda naše stvaralaštvo poklapa, tako da tokom par godina skupljajući radove i gledajući radove jedna od druge, shvatili smo da mi imamo neke zajedničke ideje koje mogu da se otelotvore u vidu fotografije i na taj način smo skupili radove i napravili izložbu. Mislim, generalno je meni inspiracija vezana za prirodu i dosta vremena provodim na Staroj planini, inače je meni selo Crni Vrh, tako da mi nije daleko Zavojsko jezero. Zadovoljstvo je što smo ovde u Pirotu i što je baš prva samostalna izložba u Pirotu, jer to će nam nekako ostati kao najlepša uspomena. Je fotografija jedinstvena po tome što negde pruža mogućnost da zabeležimo baš taj jedinstveni moment u trenutku nastajanja same fotografije i na taj način beležimo vizualni dokaz komunikacije između spoljašnjeg i unutrašnjeg sveta koji se nalazi u nama. Zašto crno-bela fotografija? Negde odsustvo boje samo doprinosi tom intuitivnijem doživljaju samih fotografija i ne skreće pažnju sa onoga što smo nas želeli da prenesemo. Na otvaranju, pored direktorke galerije Radmile Vlatković, o stvaralaštvu Sare Popović i Pauline Aleksić govorio je njihov nekadašnji profesor Miljan Nedeljković. Ova izložba se razlikuje u tom smislu što nije u pitanju čista faktografija. Znači, ovde na stranu sad one neke druge dve grane fotografije, dokumentarne i primenjene, odnosno studijske, imamo tu neku kreativnu fotografiju s tim što je ovde iskorak dalje. Znači, to iskustvo koje sad koleginice koriste u nastajanju ovih radova, uslovno rečeno nije samo njihovo, zato što malo zadire u intuiciju, možda u neko kolektivno, arhetipsko sećanje. U tom smislu, nemoj da se iznenadite kada u nekim od ovih fotografija prepoznate možda i segmente nekog svog sećanja, sna, polusna i tako dalje. Znači, naglasio bih posebno da ova izložba nosi jak intuitivni karakter. Izložbu fotografija Pauline Aleksić i Sare Popović Unutrašnje čulo možete pogledati u galeriji Čedomir Krstić u narednih 15 dana.